Knjiga Šorom sredom predstavlja pravu riznicu podataka o našim mestima, naseljima, kaštelima, dvorcima, selima i sredinama na rubu gradova, o rekama i šumama, o tome kako svaki život zavređuje priču, ako ne i roman. To su zapravo ukoričene priče nastale tokom 12 godina pripremanja emisije Petkazanje, velike priče o životima malih ljudi, delom objavljene u kolumni Šorom zborom u listu Dnevnik. Nekoliko ljudi je reklo da je ovo što mi radimo, a namjerno kažem mi, a ne samo ja, jer ovo je timski rad. To su snimatelji, montažeri, ljudi iz produkcije naše televizije, jedan velik glomazan sistem koji mora tako da funkcioniše. Dakle, ovo što mi radimo, a reč je konkretno emisiji o serijalu Petkazanje, mnogi su rekli da je to misionarski zadatak. I verovatno je sad ovo već i neka Labudova pesma o tome što mi pričamo, o tome što mi snimamo i o tome kako to sad izgleda. Mislim da smo mi, ako ne poslednji, a pretposlednji koji beleže ovo što danas imamo. Pronalazač neobično običnih priča, kako još zovu Boru, ima i svoje omiljene subotičke priče. Imam, naravno da imam. Imam neke napisane, a imam neke koje nosim u srcu onako i možda ću ih nekad napisati. A lepe me uspomene veže za Suboticu, mnogo emocija me vezuje za ovaj grad. Mnogi prijatelji imamo ovdje onako, što moj otac govorio, gledaj da u svakom mestu, u svakom gradu, u svakom selu imaš bar po jednu kuću. Ja ih u Subotici imam nekoliko. Nekoliko dragih prijatelja i volim ovdje, jako volim da doćem. Nakon decenija provedenih pred radijskim mikrofonom, Bora Otić se preselio u televizijski studio, a pisanje je nekako bio logičan sled stvari. Kad su me pitali šta ćeš raditi kad ne budeš više radio u televiziji, ja kažem pisat ću. I sad se ja polako spremam za neke penzionerske dane, pa sam počeo da pišem na vreme, da vidim da li ja to umem, a sudeći po reakcijama publike na svim ovim promocijama i po reakcijama kritike, nije to tako loše. Radi se i na novoj knjizi Šorom, sredom dvared, a umeđu vremenu Bora je završio dokumentarni film o istorijatu Banata.